To je ono standard. Najviše kad se kupa, viče, metni ovde. Ja volim puno šampuna i sad ja znam. Ja volim puno vode. Najviše kad se kupa, jel ne, tu najviše grmi. Vodu ja volim. Tu oluja bude. Moram joj tri put tuširat plavu. Ovo je standard član. Nije, men to dođe kako sam ja to. Men to dođe da ja to tako moram. Pa dobro ti. A on te ne zamjeri, hajde. A hoće šampona da naspijem da to... On se ne smiju. Što će ti ne pere šampon, samo rekao? Pa šta pere, pere šampon, jel de? Pa ja. Boga mi, djede, nije ti lako, vjeruj mi. Pa ja, ja njem, on, znaš kako mi, on meni kupi juvke gotove i donese ovde i ja sjedim sad tu i on kaže kako će smjesu napraviti sve. Ja njem sve znam. Eto, ko bi rekao da sam ja takvi bolesnik. Ja njemu kažem, toliko ćeš to metno, toliko ćeš to. On napravi pitu, napravi kuhanje, napravi šta god ja rekni. Evo, mi dođo smo u plane da posjetimo vas dvoje, mladića, ja i djevojaka. Ovo je moj, to što mi pomaže, on meni, ja njem. Vidiš kako je to lijepo, to uzajamno pomaganje i... On ide, obavlja namaze, sad je bio u džami, ja. Došao ja ostanem, kad mogu ustanem, rot, šta malo tavrljat, kad ne mogu. Bože moj. Dok sam mogla, ja sam sijala dvije bašte i ovdje gor imala jednu njivu. I eto, rodila sam i zatrafilo je me na njivi, zabolilo je me i tako je to bilo. Ja sam vidjela, osjetila da nisam dobro, nisam dobro i zaneznala i gotovo. Da se vratim unazad preko 20 reče godina. 22. godina, ja mislim da je tako. Ja. I ko da je učestvo bilo, jel da? Eto, dlan, odlan. I reci mi kako sluša? Ma dobar je moj Muhammed, on je super, samo nije on zdrav. Nije zdrav, ali pomognem, eto vidiš. Ti će biti zdrav. Vi bi rekli sad kako ja pričam, ma šta ovoj ženi nije ništa. A ima ono, normalno, sve gore od gore, bolesti, svakaki. Evo, rekla si mi prije snimanja, desio se taj udar, tako? Udar je se desio i gor mi je bila jetra, slučajno na njivi. Ja nisam znala šta je, oni su mene dovezli do kuća, onda me jedan komšija dovezao ovde i on je bio gips mu na nozi. On je tada radio, on je na Dubravama radio. I eto, ja nisam znala i onda do nekoliko, on je mene odveo ljekaru i on je meni kaže, moraš snimat glavu. Ja sam snimala glavu i kad su oni vidjeli, oni kažu, ti si imala jaki moždani udar i ostao ti ugrušak unutra. Nije ispoljilo se, srećom da nisu ruke i noge. Da se oduzela. Ali sam nakon se izgubila, izgubljajem se ja i sad ponekad, eto vidiš, on mene... opere mi kosu, opere. I meni kad dođe, eto, Bog u Boga samo vjerujem, ja sve ostalo, kad ustanem, mogu, mašao. Ali je li došlo da kosu perem, da se kupam, ja ne znam. To baš ne ide? Ne. Mm-hmm. Odvedu me, eto, imam dvije sestre, one me malo se... I polu sestru imam uhrasnu. Mm-hmm. Odvedu mi, imam ta dva brata, jedan je u Austriji, jedan je u Sloveniji, neki dan mi je bio baš na rođendan, ovaj mlađi. Ja, prvog ti je reče bio rođendan. Ja, novembra. A reci mi to, kad sad spominješ, jel se desi da ono, možeš se sjeti svega?
Eto da vam pravo kažem, ja se sjetim više ono nekad davno što je bilo, nek sadašnje ovo sad. Aha. Ja ne znam, više, ja se više sjećajem kad sam rođena kod matere, kad sam bila. Više se toga osjećam, nek ovdje sad malo nešto ovaj, i sve sam držali smo koke imali, nisam do duše drugo ništa nisam ovaj, imala, a ti imao te dvije pastorke, jedna je u Njemačkoj, jedna je tu. No. Samo da kažemo gledalcima, ovo je, vi ste u drugom braku. U drugom, i on je imao. Aha. A iz prvog ti imaš djecu, je tako? A ja ne imam, ni dvije čerke imaš. Jedna u inostranstvu. Ne imam ja. Aha. Eto tako je Allah naredio. Dobro, i... to je sad. Imam dva onuka koje volim koči. Ja volim svačiju djecu. Imam ju sestre, ove mlađe što je u Meškovićima, ovaj, dvoje unuča, a vjerujte da ja njih volim. Kad oni meni dođu, ja bi njima iznijela ne znam šta da. Jednom 6 godina, drugo tek ne znam da li ima godinu, ne sjećam se da je koka zivo. Ali djeca su tako i sestre su mi dobra, nisu ni one sa zdravljem najbolje, ali dobro, opet rodi se, rode, one pomalo rode, eto. Rodom si iz Kalesije, jel tako? Hrasno, Donje, Donje Hrasno. I kaži koliko si puta tražila tuđu njegu, nije... 5 puta sam tuđu njegu tražila, iz Sarajeva mi dolazili. A reci mi, kakav je stepen invalidnosti ovaj? Ništa, sad su pisali. Nula. A sve, ima šećer, ima ovo, ima sve najgore. Ležala sad, ovo... na psijatriji, ležala... 5 puta na psijatriji. Možda je zbun, da se nasmijem, možda je ljekare zbunila, ona ipak odlično izgleda, ali ne zna se šta se unutra. Da izvinete, možda vas prekidam. Ne valja onaj pred kamerom priča. Ona na telefonu bolje govori nego iko drugi. Ne mora da im vjeruje niko. A čim drugi, čim nešto treba, ona neka... Poplave nam bile, pa se pogubili na olazi. Ja nju moram podići. Da. Ima on, eto, kajem ti penziji, ali eto, malo mi braća da donesu poklone i sestre moje i odvedu me, kajem ti malo prije. Pastorka mi je dobra, su oba dvije dođe i onaj donese nešto i eto. Popuni se malo. Eto, dobro je sve, mašala. Ko one dok su bile, dok sam bila zdrava, neke su i umrle, neke su i žive, ne mogu da dođu, niko mi ne dolazi, ja sam u kući non stop. A možeš sama izaći vani, jel te, bez pomoći? Da neko ne bude s tobom? Izađem, ja preko ljeta izađem, ali kad dođe trenutno blokada, ja ne mogu. Kad trebam, eto da ne pokazujem, to je, ovaj, kad trebam nešto da uzmem, isto ono me zablokira. Ne mogu. Ne znaš pošto si došla? I nije, ne mogu da uzmem, ne mogu. Da oprosti to ne, zalogaj, ne mogu, on meni doda. Ja. Znači uvijek neko mora biti s tobom tu. Ajmo reći tako. Pa je, je. Ali eto, ja ostanem, ali opet ponekad kad je meni dobro, ja se borim nešto da, kao bajke da urodim. Ustanem noći, više puti odvedem veće, tamo, vamo. Skinem joj veš da mora... Da izvinite, ja dođem i ja samo stojim, gledam, ja ne znam. Jednostavno dođu do šolje i ne zna dalje. Da. To je ta posljedica od toga. Ako ja ovako nekad uletim, ne mijenja stvar ništa, ali... Ma ništa. Dobro. Ako smetam, ja neću. Samo vi, samo vi pričajte. Ja volim što ste vi oboje tu. Ja sam... Uhrasno dok sam bila, dok su mi roditelji bili, ono se prije rodilo, otac moj rahmetli, rodilo se u zemlji, rodilo se, svi smo rodili, dosta nas djece je bilo. 3 su mi brata umrla, sestra mi je umrla i roditeljica mi je umrla. Ako treba i šok da vam donesem čaši, nikad sve je bilo, sve je bilo dobro do tad dok ja nisam.
ovdje došla i na početku sve je bilo lijepo. Samo ne sjećam se koja je godina bila kad je to se desilo sa mene. Kad je imala udar? Ne znam, nije. I on se nekad gubi. U zadnje vrijeme. Da ti kažem iskreno, mogu se nije tačno sjetiti, ima više od 10 godina. Preko 10 godina. Ona bi bilo u bašti lijepo, radili, šedili. Ma evo sam narađivala. I tako to. I nema čega, šta nismo sijali, radili, držali kokoši. Zabavljali se, hodali. Svašta, ja volim. Kola onda, sad nemam. Išla svojim. Ne voziš sad ništa, jel? Ne imaš auta, ne voziš. Nemam sad. Imao i kad sam ošla u dom. Imao sam auto kad je ošla ona u dom. Eto, kad je ona imala udar. Nakon toga, šta je se desilo? Bila je malo kod kuće, pa onda išla u dom. Onda sam u bolnicu išla na neurologiju. Onda je u bolnicu ležala na psihijatri. Išla sam prvo na neurologiju. I tu sam ležala i oni su meni govorili tu sve šta je s mene bilo i stijeli da mi kičmu puntira i peršu, šta su ćeli da rade. Ja nisam smjela. I otale smo uputili u Gradačac u banje. Ja sam bila dva puta. Ležala sam i na zaraznom, na ispitivanju i sukud. Onda smo krenuli na psihijatriju i oni viču, žena normalno kad je priča njoj. I dol kad sam ošla u Duje, ne mogu da vjeruju, kažu, paža, ovo je žena komunikativna, ona nije luda, ona zna sve. Samo eto, što meni dođu boli, dođe mi to zablokiram, zakočim. Ne znam ga to. Plakala dom, hoću kući. On kaže, kako ću te izvest? Ne mogu nije. I eto, poželim ovako naroda, poželim, ja volim pričat. Ne daj Bože, okupat ćemo. Koliko ona vrišti, viče. Da nije to, ja sam naučila, sam preuredna bila. Higijenski. Ja hoću sve ono po propisu. Ako već slažem, ja hoću da je sve... Kako treba, pomjeri. Pomjeri, eno on je sad izbacio stil za savje. Što si bao onda ostavio, sramota je. A ko djed, on... Bitno reci da je čisto. Kako bude. Šta god ja njemu rekne, on meni nabavi, kupi što more. I malo mi moji, malo pastorke te, eto. Ne mogu se žaliti, ništa loše. Ne ima ništa loše. Samo je loše, eto, što ne hodam, ne merem da hodam, eto. Mogu pomalo. Ona je bila mršava oko grana, eto sad neću govoriti. Opet sam sad malo smršala. Mršavija bila. Bila sam joj i debljo. Mršava ko, kakav ja sad? 40 kilo, 50 imala. Pa me zaprkovali. To je znači da te dobro izmeti. Da te služi dobro. Čim se udebljala? Pa nije, kak sam se razbolila, to je se desilo. Pa ne, kažem, smo malo našalimo. Rekom, ja. Znam šta je, sad me duđe, znam šta je. Ali ja kažem da boda zdrava i živa, bila pa kako god. Volim ga, da ga nisam volila, ja bi njega ostavila i otišla bi svojim, negdje bi opet se snašla, ali ja nisam htjela više vraćat se, pošto ko narod kaže, ne valja je jedan čovjek, sad joj ne valja ni drugi čovjek, pa onda šta valja? Pa niste se vi nikad ni svađali, kako ja vidim, vas dvoje. Ako malo. Pa dobro, ono standardno. A malo, ba mi saha dvoje i opet... To je ono standard. Najviše kad se kupa, viče, metni ovdje, trlja. Ja volim puno šampona i sve ja znam. Ja volim puno vode. Najviše kad se kupa, jel ne, tu najviše grmi. Vodu ja volim. Tu oluja bude. Moram joj tripuš tuširat glavu. Ovaj standard šampon. Nije, meni to dođe kako sam ja to, meni to dođe da ja to tako moram. Pa dobro ti. A on te ne zamjeri, hajde. A hoće šampona da naspijem da to... On se ne smiju. Što će ti ne pere šampon, samo reko? Pa ja šta pere šampon, jel de? Pa ja. Boga mi, djede, nije ti lako, vjeruj mi.
Pa ja, ja njem, on znaš kako mi, on meni kupi juhke gotove i donese ovde i ja sjedim sad tu i on kaže kako će smjesu napraviti sve. Ja njem sve znam, et ko bi rekao da sam ja taki bolesnik. Ja njem kažem toliko ćeš to metno, toliko ćeš to, on napravi pitu, napravi kuhanje, napravi šta god ja rekni. A nekad i ja, ali samo već opterećenje dobijem ako malo više ja dođem me opterećenje, sušem se u usta šećer. Ne da se dva puta pitati. Znači jednom... Samo jedno. Kaki ba, joj, što i ti mame. Voliš li slanije ili masnije, neka više, ne volim, mora nabaviti masno. Rekli ste mi ljekari da ne smije masno, joj, ljuto, kiselo i šta ja znam, žel da smi nije dobar i gotovo. Kupim sirap, napravimo ono kisel i pokrijemo. Hoće ono prijašnje, što je moja mati. Kupim prijašnje, onda malo sirap, u tom etnem kajmaka i tako. Bio mi je jedan brat medicinar. I on je umro posle materne smrti do godinu. Imao impakt, udor, šta je, ja sam dobila. A koliko si inače, koliko si imala braće i sestara? Imala sam ja braće 6 i polubrata 7. Ukupno. I to je sve pomrlo, do dvoje došlo. I sestra mi je umrla od 59 godina. Ja, mladi. A imao 4, 2 sina i 2 ćeri živi i sad joj čovjek živi, drži farmu goveda, čovjek dobar, fin, pametan, žive dobro, djeca, snašli ja, se. Eto. A malo prije kad si mi spomenula šećer, je li visok puno? Pa nije visok, ona kategorija nekakav 2, nije 1. Nije on visok, nego nekakav, oni kažu, kad sam zadnju godinu dobila, ja sam se žalila da ne smijem sad govoriti pred kamerom, godinu dana sam bolovi imala u stomaku, oni su meni davali 3 puta dnevno tablete, onda neka su inzuline i hajdi, ja plakala njemu, hoću kući, hoću da idem svojim doktorima. I nisi dugo bila, došla si brzo kući, jel da? Pa još sam 7 godina. 7 godina si bila u domu? Ja, malo palo, možda nam 2 mjeseca pa da namjerim. Onda je bila totalno loša. Bila sam skroz. U to vrijeme. Noge su bile natečene, onda sam ja bila, ja sad kanđe sjedim, ali ja neću nešto učiniti dok on ode po njih, ode tam voda, ja plačem, ja pužim do WC-a, da oprostite, da ne bi nešto urodila. Ja znam, ali ne mogu da pokrenim. Samo moram pohvaliti našu doktoricu. Prema njoj je stvarno dobra. Daje joj lijek, sve nemaće, nije je slala da preglede. I normalno, redovno, vadi krv, redovno ide ljekarima. Pa internisti, kontrola. Ja moram redovno radi recečere. Ona njoj sve da. Pritisno. I meni i njoj. Dajmo svaka joj čast. Zove se Aida Kovačević, to je naša doktorica. Ona mene liječi, evo kako sam došla. I sestre, i ima još jedna, svi su dobri, ali ona liječi, pa ja mislim... Ona daje savjet, ovak nekad ne mogu da odem, ako ti kaži doktorci da mi ovo da ona sve da ode. Kako je tvoje zdravlje? Molim? Tvoje zdravlje. Nečio, samo jače, nečio. Kako je tvoje zdravlje? Nikako. U zadnje vrijeme slavu. Slav. Najviše mi se vrtoglava. Imam vrtoglava, kad istom ustane, dođe mi. Pa ima on 76 godina. 70, ili ti nastala 77? 47. godište. On je od mene stariji 17 godina. Yeah. Dobro, godine su najmanje bitne u toj godini. Yeah. Ja tako. Imam pastorke, eto nije na primjer da nešto, on je njihov otac, a one su ko lutke lijepe, obadve i dobre. U jedne je čovjek umro, mlad, ostalo je 2 sina. Vojno lice bio.
Fin čovjek, žao mi je ga, ja sam dol bila, žao mi je ga, dobar je bio. Ma ne mogu ti kova kakav je dobar bio. Eto. Evo ima vam i ova inoća dođe. Ima jedna čovjeka. Ona meni ne govori ništa, ja njoj ništa mi pričamo ko da nije ništa ni bilo. A reče, jedna je u inostranstvu tamo, je li bi ona bila skoro? Jes bila, kad je ono bilo ono na more kad se ide. Ja ne znam kako ona žonuma vaši dozbala. Ja pa vidla broj na ekranu. Ima na televizoru, gleda i ja nju... Oni misle, hej, znaš šta, ja ne znam ti mene, oni misle da ja sad, kad pričam da sam ja luda, da sam bila u dujama, dobro, ja sam sad luda, puno. Ja ne znam kazat ništa, ja ne znam ništa. Ma ja sve znam, oni su meni dolu vikali, Emina, nemoj tako govoriti, oduzmu mi ovako mobitel. Ovo, ja sve istinu pričam. Ona je nas sama pozvala da dođemo. Pa zato nije niko ništa. Ona je sama uzela telefon i nazvala. O meni viče, tebe neko navratio. Nije mene niko navratio. Ja sam stjela da ispričam svoj doživljaj. Sve sam radila dok sam mogla. I sad ja pomalo radim, ali ne radim ko neka što sam radila. Nisam škole nikakve završila. Samo 4 razreda, ništa. A dobro, to sad, hajde. Nije to sad, to imam tamo u Meškovićima, tam su mi dvije očeve sestre, bile njihova djeca, Tečići, Dajđići, tam Lipovica, ako ste čuli, gdje mi je bila još sestra ova što je umrla. Eto, to je ta moja familija najviše, i po Petrovicama, i po... Imala sam 5 tetaka očevi i sestara, samo otac jedinak bio. Mm-hmm. A mati je isto iz Lipovica i ona je imala, ja mislim, 3 brata i ne znam ko, ne mogu se sjeti koliko nose stara, 2 meštinu, 3. I eto, ja sam stjela da više nikako, nikud ne idem, da išla sam u jedan brak i neću više, hoću kod svoje matere, ja sam bila preko 10 godina s bratom, s materom nisam se ćela udati. I dok nije on došao? I moj je Tečić, eto i on je crna zemlja, a i njegov brat. Radili zajedno i tako i to. On je kazao za me, ovo je pitao, tražio. E ta je poštena, fina žena. Oni meni ne daju, ja sam se ukrala i... I tako 22 godine, reći? Ja. Maša, neke. Pa dokle će biti umora, dokle će ovo dat? A de mi kaže, jel ide ubolje kad je u pitanju sad, ne znam, nakon udara? Eto vidi Maša, lijepo mi izgledaš. Ma bude ono, ali ja imam lijekove svoje koje... Moraš terapiju piti, jel? Moram, ja, eto dole, uke si blizu kad je mene da ja uzmem, a ima i onda. Imam ja puno lijekova, terapija, imam puno. Ja. Ja da nema terapije, kako bi onda? Ja kad šećer opane, ja samo zadrčim i gotovo je. Ja. Eto, za sam kraj, hoćete koga pozdraviti? Hvala vam što ste došli. Nemojte nam šta zamjerit. A? Vidim da nisi upućen puno, nemoj nam reko zamjerit. Ja čuo on mene? Ne imam šta više ja reći. Šta ja imam reći, imam ja lijekova koji ona, ali ja nastavim da joj nabavim sve što mogu. Kažem, reko, nemoj zamjerit, vidim da nisi znao. A ne, ta me briga, nek radi kako ona misli da joj je najbolji. Ja sve kako treba govorila? Ne govori ako će drugačije. Meni sve jedno. Ja nikoga ne kritikuje, nitko me... Onaka, koga... Samo ne dam da koga hljagam. To nije. Ne hljagam ja nikoga, meni su da kaj, brat joj ovaj ne valja, brat joj ovaj ne... A, meni su svi to dobri. Ne. Meni je brat na rođendan došao. Došao kući, on je tamo u Sloveniji, ide po terenu u Belgiju. I... Jer i nas je bilo puno. Za ove sam imala take dobre... Imam još jednu. Pa da ne mogu pisat
da mi nije bi neke rođene sestre bila, umrla je prošle godine jedna, one su prije neke, ne, i on imao samo jednog brata i od tu jednu sestru, ono je sve pomrlo, od desete. A samo nas desetero bilo. Vas djece je desetoro? Ja prije njega. A ja sam zadnje dijete. On je najmlađi. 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 Imam još jednog brata, on je 44. godište. On je bio u socijalnom, bio direktor. Drvišević, bar jedan. To je moj brat. A ovi ostali su pomrli. Imam još jednu sestru koja je bolesna i ona slabo zna. A šta mogu, nekad odem, vidim je. Nekad zna, nekad ne zna. Još nas troj ima, Ja samo ovom prilikom zahvaljujem se vama koji ste me poslušali i došli i hvala vam, visoko vam hvala. Nema na čem. Jer rijetko ko mi sad i dolazi i odlazi, dođu meni moji, ali povremeno, svako svoj ima obaveze. To jest. Drugačija vremena došla. Posalamljujem braću, dva brata posalamljujem dvije sestre, jedna u Meškovićima, jedna u Saraočima, i polusestru u Hrasnu Donjem, i ostali komšiluk, i ovde sav komšiluk, kogod me zna, ovde svakog posalamljujem i želim da bude svako zdrav i živ. I svoje pastorke dobre su mi, dođu, učinje nekad ovo mi dođe i porodi, urodi, donese nešto da napravi, ona neka spremi. Što je daju ponešto i tako. Ne valja lagat, inoća mi je, a ona meni donese hranu. Čast Boga mi. Yes. Hvala vama još jednom, hvala vam, pa se hvala opet vidimo nekad. I opet nekad da se vidimo, nemojte šta zamjeriti. Nemojte vi šta zamjeriti, da vam. Ne gledate koji će lijek. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.